U vreme univerzalnih prevara reći istinu je revolucionarno delo. Ukoliko želite stvoriti viziju budućnosti, zamislite čizmu koja stoji na ljudskom licu zauvek. Jezik politike je dizajniran tako da laži zvuče istinito, a ubijanje postane poštovano te daje privid čvrstine samom vetru. Rat je mir, sloboda je ropstvo, neznanje je snaga. Ozbiljan sport nema ništa sa poštenom igrom. On je pun mržnje, zavisti, oholosti, nepopništavanja svih pravila i sadističkog zadovoljstva u prisustvovanju nasilja. Drugim rečima, to je rat u kome se ne peca. Sva ratna propaganda, svo vrištanje, laži i mržnja uvek dolaze od ljudi koji se ne bore. Sloboda je pravo da se kaže ljudima ono što oni ne žele da čuju. Sve životinje su jednake, ali su neke jednakije od ostalih. Svaka generacija misli da je inteligentnija od prethodne i mudrija od naredne.